Vrátil si sa. Ništa. Kako ništa? Šta misliš? Šta misliš? Ne mislim ništa. Molim te, reci mi šta misliš. Ništa, rekao sam ti. Reci šta hoćeš da ti radim. Janka, ja sam potpuno izgubljen za seks. Vratit ću bilo šta. Nemoj da se stidiš. Ej, samo radite. Čuješ. Moj libido je potpuno... Ja bih želao, razumiš? Ne mogu to, to je jednostavno daleko od mene.